Mirela Šalaka, ima 30 godina i dolazi nam iz Sarajeva. Evo je na sceni, Mirela, prvi put kod nas u Zvezdama Granda, tu su njena drugarica i drug. Došli su iz Sarajeva da navijaju za nju. Iz Banja Luke. Iz Banja Luke. Ona iz Banja Luke. Aha, podeljeno, znači dobro. Indira Radić, prva pesma, Bio si mi drag. Je li ovo te to važno trajno ili samo za ovu emisiju? Trajna. Trajna. Dobro, pitam, rekao da nije možda deo, mislim, outfita, izgleda ili bilo čega, imidža. Dobro. Koliko puta moram da ti kažem, kojim tonom i koliko glasno, da si svoju propustio šansu, da na naše sadu piše kasno, ne pataj na kolena, nemoj da se trudiš, i ne kupuj poklone, znam ja šta ti nudiš, jeftine skupe sitnice i pocepane razletice, kiš sada nema glasova. Aca nije zaspao, nadam se.